Dakle, tu smo danas ponovo u Pirotu. Organizujemo još jednu radionicu sa zainteresovanim stranama na izradi plana održive urbane mobilnosti za grad Pirot. Stalna konferencija gradova i opština pruža podršku gradu Pirotu, prvenstveno gradskoj upravi grada Pirota, da izradi ovaj plan po ugledu na mnoge evropske gradove. Planom održive urbane mobilnosti predviđeno je da se da prednost kretanjima biciklista i pešaka u gradu u odnosu na privatne automobile. Ovaj proces izrade plana počeo je negde u aprilu ove godine, mi smo već negde na pola. Do sada je već radna grupa koju je formirao gradonačelnik pripremila viziju plana održive urbane mobilnosti, a danas bismo trebali da sa svim okupljenima ovde razgovaramo o ciljevima, dugoročnim i srednjoročnim ciljevima plana održive urbane mobilnosti. Nadamo se da će radionica biti uspešna, vidimo da je veliki odziv, mislimo da su tu svi oni koji imaju nešto da kažu o problematici saobraćaja u gradu. Čuli smo da postoji veliko interesovanje i nevladinih organizacija, što smatramo da je jako dobro. Tu su nam i osnovne škole, neka javna preduzeća, tako da očekujemo baš puno kvalitetnih informacija da dobijemo, a članovi radnog tima će sve to lepo odraditi i nadamo se da ćemo negde početkom sledećeg godine već moći da razgovaramo o nekom prvom nacrtu plana. Stalna konferencija gradova i opština sada u okviru ovog projekta koji radimo sa nemačkom organizacijom VIS pruža podršku još i Šapcu za izradu ovog plana. Inače, za sada u Srbiji samo grad Kruševac ima ovakav plan i u njemu se već sprovode neke mere koje su proizašle iz tog plana. Inače, plan se izrađuje u gradu Beogradu, tako da će Pirot biti, da kažem, među prvih pet koji će moći da se pohvale ovako nečim. Inače, činjenica je da gradovi koji posjeduju ovakav plan mnogo lakše dolaze kasnije do nekih evropskih fondova koji finansiraju neke mere održive urbane mobilnosti, tako da je u tome u stvari i prava dobit za vaš grad.